bio je neoprezan. Kada su dva naroda u sukobu, ako pomognete jednom, zar vas drugi neće smatrati neprijateljem? Nije brinuo o opasnostima. Nije znao jezik, ali je bio krajnje motivisan da krene na Kosovo, ne znajući kakve ga opasnosti čekaju. Oj, Kosovo, Kosovo, zemlja moja voljena, zemlja slavnih vitezova, Lazara i Miloša. Arno Gujon je rođen u Grenoblu u Francuskoj. Od oca i dede slušao je priče o srpsko-francuskom prijateljstvu i još kao dečak osjećao se blizak narodu s kojim nije imao nikakav kontakt. Mnogo sam čuo takve priče, kao pre nego što sam išao na spavanje, onda ujutro ponekad i sa bratom i sestrom. Često smo pričali na jedan interesantan način što je prilagođen zapravo za decu. Tako da dosta sam zapamtio sve te priče i eto, verovatno me je to usmerilo na neki način da se i zainteresujem za Srbi i Srbiju, pošto sam to čuo kao dete od dedinih i očevih priča. Humanitarna pomoć, to je u redu, ali zašto Srbima? Upitao ga je jednom prilikom prijatelj u Francuskoj. Odgovor je vrlo jednostavan, zato što je Arnovo srce odavno sa Srbima. Godine u kojoj je NATO bombardovao Srbiju bio je tinejdžer, 13-godišnjak koji nije shvatao zašto strani mediji od Srba prave monstrume. Dosta je čitao, istraživao, želeo da sazna istinu. Kad je Srbiju zadesila ogromna nesreća, ogromna nepravda, mi smo često pričali u mojoj porodici o tim dešavanjima, ali iz nekog drugog ugla nego od onog koji su nam nudili mediji u to vreme u Francuskoj. Tada su oni bili veoma pristrasni i često su govorili o toj temi. A moji roditelji su se potrudili da mi prikažu i pokazuju neku drugu sliku kako bih sebi stvorio svoju sliku stvari i dešavanja. Braneći svoj pozitivan stav o Srbiji i Srbima, Arno se zamerio i profesoru istorije. U času istorije on je organizovao debatu o bombardovanju i to je bilo nekoliko dana posle bombardovanja RTS-a. I on je opravdao ovo bombardovanje, on je rekao da ta medijska kuća je bila legitiman cilj zato što je u stvari emitovala propagandu. Onda sam se pojavio za reč i rekao da medijska kuća kakva god da je ne može da bude vojni cilj i da ne činimo humanitarno delo tako što ubijamo civile, novinare, radnike. Pored toga sam dodao da i mi smo žrtve propagande sa naše strane, da nikad nije sve crno i belo. Taj profesor se veoma ljutio na mene, rekavši da nemam pravo to da govorim i hteo je čak i da me izbaci iz časa. Nekoliko godina kasnije ja sam ga ponovo sreo i ja sam ga podsjetio na to dešavanje, na taj mali sukob, da kažem, i on se izvinio zbog toga i on mi je čak i priznao da je od tada promenio mišljenje i da misli da je pogrešio. Svaki put kada bi branio Srbiju, njegovi prijatelji Francuzi su ćutali. Nisu ništa rekli, uglavnom nisu imali stavova o tome, ni pozitivni stavovi, ni mislim negativni, oni su slušali profesora i cilj ovog profesora je tada da nametne svoje stavove nama i verovatno zbog toga je bio veoma ljut pošto ja nisam pristao na to.
nisam mogao nikako da zamislim da će me to dovesti na to da dođem u Srbiju, da pomažem srpskom narodu, ali eto, to je sudbina na kraju krajeva. Kad danas gledam na ta dešavanja, očigledno je da sve je bilo pisano već i sve je logično, ima neki kontinuitet i od detinjstva do danas i u mom angažovanju, u mojim stavovima. Pogrom Srba na Kosovu 2004. duboko ga je pogodio i dok su drugi samo osuđivali ova dešavanja, Arno je reagovao. Između reči i akcije koje je trebalo da usledi, zjapio je veliki jaz. Ovo je bio okidač i ovo me je nateralo da dođem, da napravim nešto, da uradim nešto, nešto pozitivno, nešto konkretno, nešto što bi imalo uticaja na život tih ljudi i da pokažem na delu da sam solidaran prema njima, da želim da im pomognem i da nisu oni sami. Te 2004. Gujon je imao samo 19 godina. Osnovao je organizaciju Solidarnost za Kosovo. Tek nekoliko meseci ranije dobio je vozačku dozvolu. Bila je zima pred novu godinu. Srbija zavejana, a on za volanom pretovarenog kamiona kojim je upravljao 2000 km od Francuske do Kosova. Postao je izaslanik napaćenog naroda koji živi u enklavama i već u prvom odlasku najviše su ga pogodila izgubljena detinjstva, jer šta ima bolnije od deteta bačenog u haos i nasilje? Detinjstvo treba da bude svetilište mira. Jedna slika koja mi ostaje u sećanju je kad smo dali jednu lutku nekoj devojčici, ona je imala možda 10 godina, tada nisam pričao srpski, a video sam da je ona... Znači, njeno lice se pretvorilo u veliki osmeh, ona je bila presrećna i u stvari saznao sam posle od nje da je to bila njena prva lutka u životu. I to me je dosta potreslo, zato što sa 10 godina obično sve devojčice su imale gomilu lutaka, a ona nije imala ni jednu. I bilo mi je veoma drago što sam, eto, svojim... angažovanje, makar to uradio, da jedna devojčica dobije prvu lutku u životu. Ubrzo je shvatio da ljudima na Kosovu znači i samo njegovo prisustvo. Prelazio je 2000 km da bi im doneo sve što im treba za život, ali i da bi im rekao da nisu sami. Primali su ga jednostavno, kao što brat prima brata, ljubazno, radosno i srdačno. Kad vidite ljude koji nemaju ništa i da im donesite recimo šporec, njima to mnogo znači, ali također kad upoznate jednog starca u jednoj enklavi koji nije video nikoga mesecima ili koji nikad nije razgovarao sa jednim strancem, recimo, mnogo mu znači što smo tu, što smo došli zbog njega, baš do njegove kuće da ga posetimo i da s njim popijemo kafu i da razgovaramo o njegovim problemima. Narod na Kosovu podsjeća ga na hrast. Možete ga testerisati, seći i kršiti, ali se on nikada neće saviti. Iako je do sada na Kosovo poslao nebrojano mnogo konvoja humanitarne pomoći, obnovio škole, crkve, manastire i gazdinstva, nekad se osjeća nemoćno zato što tom i takvom hrabrom narodu ne može pružiti više. Vidite probleme, ali znate da ne možete da ih rešavate. To je ono što je najteže. Najteže kad se osjećate da nemoćno i da ne možete ništa da uradite.
ali ono što nas natera da nastavimo je da gledamo šta mi možemo da promenimo i u stvari da se usredsredimo na to i da ne izgubimo vreme da pričamo o onome što, na šta nemamo uticaja zapravo. Još ga ništa nije zaustavilo u nameri da stigne na Kosovo i odnese pomoć. Kad je zima, veoma je teško. Često imamo naše božićne konvoje na Kosovu za vreme Božića, tako da je to zimi uvek. I veoma je hladno, ponekad ima mnogo snega, leda na putevima i u zavisnosti od vremena ponekad je veoma teško, čak i rizično. I doživio sam što šta u prethodnih 10 godina u vezi s tim. Kad smo imali jedan kamion koji se zapalio zato što se kočnica i zaledila, ručna kočnica zaledila, onda kočnica se zaglavila i imali smo točkovi koji su se zapalili. Imao sam jednom, ja sam stavio lance na kamionu i pokušao da se popnem na brdu do jedne enklave. Međutim, nisam uspeo, a onda kad je kamion počeo da ide nazad, ja sam kočio i onda kamion je krenuo, znači, popreko i završio sam tu pored puta. I takvih stvari je bilo, sad da kucnem, ništa strašno nije nikada do sada bilo, ali malih problema takvih imali smo, da, veoma često. Iako nikad nije razmišljao o kojoj strani da se prikloni, konačnu odluku doneo je kada je prvi put kročio u jednu od srpskih enklava. S jedne strane nalazile su se žrtve koje su samo htjele da žive i rade na svojim ognjištima, a s druge strane netrpeljivi progonitelji koji su sve činili da ih ometu u tome. Nisam dugo oklevao za koju ću se stranu odlučiti. Već 10 godina kažem u Francuskoj da su Srbi tolerantan narod i to sam imao više puta priliku da se uverim u to na Kosovu. Srbi su tolerantni, Srbi su otvoreni, Srbi nisu mrzitelji, ne odgovaraju uopšte slici koju su napravili francuski ili zapadni mediji 90-ih godina. Kada se iz Srbije vrati u Francusku, ne napušta ga jedan osjećaj. Mi smo privilegovani, mi živimo lagodno i naravno i Francuzi imaju svoje probleme i svoj stres u životu i sve to, ali u poređenju sa onim što sam video na Kosovu i Metohiji, to je bilo ništa. Onda gledate na problemčiće na drugačiji način, malo sa više distance i to je velika lekcija života. I srećan sam i zbog toga jer verujem da me je to promenilo kao čoveka. Oni su promenili moj život, moje viđenje stvari, pokazali su mi pravi značaj slobode i onda sam i ja uživao u toj slobodi kad sam bio u Francuskoj, iako nisam bio svestan pre toga šta je to biti slobodan, pošto nikad nisam video nekoga koji nije bio slobodan. Da bi se upoznao jedan narod, potrebno je poznavati njegov jezik. Iako sada u šali često kaže da govori srpski da bi ga ceo svet razumeo, kada je počinjao sa učenjem, nije mu bilo do šale. Pa to nije baš, pošto sam tada počeo tek da učim srpski, ja sam kupio jednu knjigu za decu, a zvala se knjiga Meda peva blues, tako da, ali prva ozbiljna knjiga, prvu ozbiljnu knjigu koju sam čitao u Srbiji na srpskom jeziku, bila je Na Drini Ćuprija. Onda i dosta Andrićevih knjiga sam pročitao i dosta drugih knjiga, drugih vrsta također dosta čitam. Volim srpsku književnost i eto, nastavljam da učim srpski jezik kroz knjige jer to je možda i najbolji, najjednostavniji način da se uči u potpunosti jedan jezik. Sve što je saznavao o Srbima približilo ga je odluci koju je doneo pre 3 godine. Preselio se u Beograd.
život u Beogradu mi se mnogo sviđa, ovde je sve mirno, ljudi su simpatični, veoma sam se brzo uklopio u život, stekao sam prijatelje, tako da je bio to prirodan korak i u toku svih tih godina, svake godine sam se sve više i više približavao Srbiji i Srbima i tako da je normalno da je došao trenutak da se i ja preselim ovde. Pamtiš li još naša jutra, i sad ima nešto što nas veže. Obožavam parkove, oni su mirni. Obožavam Zemunski kej, gde se nalazimo sada. Centar grada je takođe interesantan, miran i volim da idem ponekad tamo da popijem kafu u nedelju čitajući novine. Tako da ima više takvih mesta i veoma se a Kalemegdan pre svega, da, Kalemegdan je veoma i lep pogled, lepa tvrđava. Istorija je urezana u kamene Kalemegdana. I obavezno kad moji roditelji ili prijatelji dolaze u Beograd, ja ih vodim do Kalemegdana da bi videli šta je to Beograd, šta je stari Beograd i kako je ovde lepo živeti. Beograd moj, sebi me vrati, Beograd moj, Beograd da ode, taj grad me čuva. Pa kad sam u Francuskoj, ono što mi fali, to je atmosfera koja je odlična u Beogradu. To su i prijatelji, naravno. A kad sam u Srbiji, naravno, porodica mi nedostaje. Bratanci, sestrići, prijatelji takođe. Ajde nešto malo ležernije, ono što mi najviše nedostaje od hrane, recimo, pošto je to često pitanje, to je samo sir, jer srpska hrana je veoma dobra, ali što se tiče sireva, mislim da Francuzi su jedan korak iznad. Ipak ni tren se ne dvoumi kada ga pitam gde sada vode svi njegovi putevi. Da, svi moji putevi vode u Srbiju, to je sigurno, to je naslov moje knjige i odabrao sam taj naslov jer moji putevi to su naravno životni putevi, putevi ljubavi, putevi istorije, putevi učenja, ako želimo učenja jezika, učenja i upoznavanja druge kulture. To su svi putevi koje su me naveli da dođem i da živim među Srbima. Svakako su podjednako u mom srcu Srbija i Francuska. Osećam se kao domaćin kad sam u Srbiji i naravno kao potpuni Francuz u Francuskoj kad sam u Francuskoj, tako da i Srbija i Francuska su moje zemlje. Planiram da ostanem ovde. Ovde smo proširili našu porodicu i ovde nameravamo da ostanemo u budućnosti. Veruje da mu je Srbija sudbinski zapisana. Isto kaže i za svoju suprugu koju je sreo u Zvorniku. Sreli smo se u gradu potpuno slučajno. Posle prelaska mosta ona je naletila na mene i odmah smo počeli da pričamo. Ja sam mislio da je ona Srpkinja, tako da sam pričao na srpskom. A ona je odmah prepoznala da sam iz Francuske, tako da na tečnom francuskom jeziku me je pitala šta radim ovde. Nikada nije videla da jedan stranac živi u Zvorniku. I tako je sve počelo. Upoznali smo se tamo, videli ponovo u Francuskoj, pošto ona je živjela tamo 80 km od mog grada. Ali nikad nismo se sreli u Francuskoj, nego eto, 2000 km daleko u Bosni i od tada nismo se razdvojili. Zaprosio sam je u Gračanici, među ikonama, u crkvi i bilo je veoma lep trenutak. Ona je bila
veoma dirnuta, jer za nju kao Srpkinju Kosovo predstavlja mnogo, mnogo toga. To su njene koreni, na kraju krajeva i Gračanica je i simbol našeg susreta, jer da nije bilo Gračanice, da nije bilo Kosova, ne bih ni došao da radim u Zvornik, onda ne bih ni upoznao svoju suprugu današnju, tako da bilo mi je prirodno da se verimo u Gračanici, a nedavno smo se i crkveno venčali u Visokim Dečanima. U Dečanima su tom prilikom krstili i ćerkicu Milenu. Zbog svega što je do sada uradio za Srbe na Kosovu, dobio je srpski pasoš. Kad sam dobio državljanstvo Srbije, ja sam bio veoma počastvovan, jer to je došao iz najviših vlasti države i to je neka vrsta priznanja za sav moj rad, za moje zalaganje za srpsku stvar na Kosovu i u Srbiji. Tako da nisam ništa tražio i dobio sam mnogo više nego što sam i ja dao u tom smislu, jer Srbi su promenili moj život i eto, samo zbog toga ja mogu da radim još 100 godina, ono što radim ne bih se odužio. U svakom čoveku ima ponekad i sumnje i dvouminosti, ali ne, nikad nisam mislio da ću da prestanem. I znao sam od prvog dana kad sam stigao na Kosovo da nikad neću prestati dok bude potrebno, dok bude tamo situacija teška. I već 11 godina to radim i nastavit ću dok god bude trebalo, dok god bude potrebno. Ja kao Francuz ovde sam se uvek osjećao dobro, uvek su me primili otvorenih ruku i mislim da treba da razlikujemo. Možda Srbi obožavaju da svoju istoriju, svoju zemlju, oni su patrioti, ali to je nešto što je pozitivno kad voliš sebe i da ceniš druge. I to su Srbi, takvi su. Sada se već osjeća i kao pravi Beograđanin. Kad bih morao da opišem pravog Beograđanina, ja bih opisao elegantnog čoveka koji je veoma ponosan što je i Beograđanin i Srbin, ali koji poštuje druge, koji je veoma radoznao i koji pita uvek druge kako je tamo i šta je drugačije između Srbije i Francuske, šta je bolje ovde, šta je bolje tamo. Ljudi su veoma otvoreni Beograđani. Pravi Beograđanin obožava da priča o istoriji, o Beogradu, o Srbiji i da pokaže najlepše slike prestonice i također svoje zemlje. To je pravi Beograđanin. Pa mislim da ja odgovaram dosta ovom opisu, da. Kako god to zvučalo, za Srbe na Kosovu do sada je uradio više od mnogih Srba i nestaje na tome. Radimo na oživljavanju ekonomije u enklavama na Kosovu. To je naš cilj koji smo postavili već nekoliko godina i trudimo se sa našim partnerima iz Raško-Prizrenske eparhije da to realizujemo, da ljudi dole mogu da žive od svog rada i da ne zavise više od humanitarne pomoći. 2005. godine organizacija je imala 10 donatora, a danas ih je 8.000. Nismo promenili svet, ali smo pružili pomoć ljudima. Omogućili smo nekim neznanim đacima da mogu učiti na miru i u toplom. Učinili smo da nekim zaboravljenim starcima bude manje hladno tokom zime. Vratili smo osmeh nekoj deci. Svima smo pokazali da nikada ne treba očajavati i da solidarnost nije isprazna reč.